Dobar dan, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas pričamo o knjigama, odnosno pričaš vam o jednoj posebnoj knjizi. Knjizi kojoj se uvijek rado vraćam. Knjizi koju bih mogla da čitam svakog dana, iznova i iznova. I čini mi se da svaki put kada je ponovo pročitam, drugačije shvatam reči te knjige. U pitanju je knjiga Florence Kovel Shin, Igra života i kako je igrati. Knjiga uopšte znači, nije obimna, knjiga ima oko 90 strana, 92 strane, ali toliko pametnih stvari možete pročitati u ovoj knjizi. Ja ću vam pročitati neke odlomke iz ove knjige, pa ćete se i sami uveriti o čemu se radi. Autorka, pisac ove knjige je Florence Kovel Shin i ona je živjela početkom prošlog veka. Ljudi moji, znači, ova knjiga kao da je napisana pre nekoliko meseci, kao da je ta žena živi sada, priča na način da vi u potpunosti to možete da primenite sada. Pored ove knjige, ja sam uzela isto i pročitala Moć izgovorene reči, zatim Čarobni put intuicije, to su sve njene knjige, i Tajna vrata uspeha. Čini mi se da ova knjiga, Tajna vrata uspeha, mi je možda i najdraže pored ove knjige Igra života i kako je igrati. Sada kada pričamo o ovoj knjizi Igra života i kako je igrati, ja moram da vam ispričam kako sam ja znači, došla do ove knjige. Ja, kažu da knjige nađu ljudi. Znači, knjiga nađe onog ko će je pročitati, kome će biti namenjena, znači odgovori vam se sami, odnosno vama se sami odgovori daju kada postavite neko pitanje. U tom trenutku, vjerojatno sam ja htela neku divnu knjigu, ja sam divnu knjigu koja će mi pomoći u rešavanju mnogih nedoumica, koja će me uputiti u tom trenutku kako da postupam u nekim situacijama. I ja sam kupila 4 knjige u knjižari i onda mi je prodavačica rekla imate mogućnost da jednu knjigu dobijete besplatno. Ona je do iznosa, ne znam, da 300-400 dinara, ova knjiga je bila toliko je koštala. Ja kažem, ja ne znam, hoću se to da odaberem za 300-400 dinara. I onda mi je ona preporučila, da li ste čitali Florence Kovel Shin? Ja kažem, nisam. Delovalo mi je na prvi pogled, da je, s obzirom na to da je manja knjiga, da to nije nešto interesantno, ali pošto sam žurila, imala sam neki drugih obaveza, rekla sam, ok, uzet ću tu knjigu, pročitat ću u kući, pa u svakom slučaju knjiga je knjiga i bit će mi drago da nešto novo saznam. Mada sam smatrala da, obzirom na to koliko je ova debela knjiga, da neću ništa toliko impozantno saznati. Međutim, kad sam ja došla u kući, kad sam ja krenula da čitam ovu knjigu, to je bilo fantastično. Ja ću vam pročitati odlomke iz ove knjige, znači neke stvari koje su me oduševile i koje sam ja kasnije potvrdila, znači kroz život, kroz neke stvari koje su mi se dešavale. Zatim, to sam isto, ovo što ona priča, kasnije pročitala sam u knjigama koje su ljudi pisali znači pre 10-15 godina, koje su postali bestseleri. Znači, ova žena je početkom prošlog veka pričala o stvarima o kojima sada, eto, life coachevi, odnosno ljudi koji se bave psihologijom, pričaju, znači motivacioni govornici pričaju o tome sada, a ona je o tome pričala početkom prošlog veka. Neverovatno. Ja sam se iznenadila i komentarisala sam to sa nekim mojim prijateljicama koje također čitaju ovakve knjige i one su se oduševile. I moram da priznam da sam se oduševila kad sam na jednom skupu advokata razgovarala sa principalom moje drugarice, koji je znači, stariji advokat, čovjek koji čita knjige koje se odnose znači, upravo na temu psihologije, koji mogu da drži predavanja iz psihologije, on ima preko 80 godina,
I ko je uspomenuo ovu knjigu Florence Kovešin, Igra života i kako igrati. I to je upravo bila knjiga koju je on poklonio mojoj drugarici koja je bio principal. Znači, kada je ona krenula da radi i kada je tu, u tom trenutku smatrao da je potrebno neki savjet, on je poklonio ovu knjigu. Zaista, ja mislim da ništa nije slučajno i da ova knjiga uvek dođe u prave ruke i da ljudima menja život. E sad, sad ću vam ja nešto pročitati iz ove knjige. Nekoliko interesantnih stvari, da je cela knjiga, tako da je interesantna, nema šta nije interesantno i nađete odgovor na svako pitanje, na sve ono što vas interesuje. Zahvaljujući vibratornoj moći reči, sve što izgovorimo počinjemo i deprivlačimo. Ono što govorimo drugima, pričat će se o nama. Ono što poželimo drugima, želimo sami sebima. Kletve sustižu onoga koji proklinje. Ovo je sve tačno. Dakle, kako mi želimo drugima, to se nama vraća, zato što, kao što Nikola Tesla govorio, mi smo svi jedno. A sa druge strane, kada pričamo o vibratornoj moći reči, sve što izgovorimo, počinjemo da privlačimo. Ja imam vide koji se odnose upravo na tome, koji govore upravo o tome da izgovaranjem reči vi osjećate određenu emociju i vi privlačite to što ste izgovorili u svoj život. Zatim, metafizičari znaju da sve bolesti imaju mentalni uzrok i zato da bi izlečili telo, prvo moraju da izleče dušu. I to je to je neverovatna istina. A da, ovo što sam rekla, kletve sustižu onoga koji proklinje. Zato nikako ne treba negativno razmišljati, nikako ne treba poželjeti loše drugom. Ljudi, znači, kada vi poželite nešto loše drugom i kada to odašaljete univerzumu, znači, taj univerzum ili više inteligencija, ne znam da li ste vi to poželjeli sebi ili nekom iz vašeg okruženja ili ste poželjeli tamo nekom. Znači, nemojte loše da mislite drugim ljudima, nemojte nekog da proklinjete ili slično, zato što ne znate, znači, to ne trebate da radite, a sa druge strane, kažem vam, univerzum ne razlikuje da li ste vi to poželili sebi ili nekom drugom. Generalno to ne treba raditi. Zatim, kada imate neki problem, ovo je, prebacujem ovo breme na Hrista, u sebi idem slobodna. Viđenje nam postaje bistrije i s njim nastupa osjećanje olakšanja, a pre ili kasnije dolazi do pojave dobrog, bilo da je to zdravlje, sreća ili prihod. Uvijek kada se nalazim u nekoj situaciji da baš ono, imam neki problem, ja kažem, ok, stani sad, znači, prebacujem taj problem na Gospoda Boga, znači prebacujem taj problem na Hrista, znači ja nastojim da prestanem da se brinem, i znači jeste to teško, ali prestanem da se brinem o tome i znam da će Bog naći najbolje rješenje za tu situaciju. I dešavalo mi se, kada sam tako razmišljala na taj način, da se odgovor veoma brzo našao. Odgovor se našao nekada u roku 24 sata. Znači, samo kažete da prebacujete taj problem Boga, da znate, da verujete da će Bog naći najbolje rješenje. Vi ovim potvrđujete da vi verujete u Boga, a vi možete samo i da prebacite to ako vi verujete u Boga. I verujte mi, znači, najbolje rješenje se nađe. Zatim, šta bismo ovo još mogli da kažem? U podsvesti je uvek potrebno imati aktivnu veru. Vera bez dela je mrtva. U stvari, aktivna vera je most koji čovjek prelazi do svoje obećene zemlje. Upoznaš se duhovnim zakonom, ona je porekla postojanje odvojenosti. Sačinila je ovakvu izjavu. Nema odvojenosti u božanskom umu, zato ni ja ne mogu biti odvojena od ljubavi koja mi po božanskom zakonu pripada. To je eto nešto što možete koristiti, izjava koju možete koristiti, odnosno reč koju možete koristiti pri privlačenju ljubavi u svoj život. Također,
Nešto sam ono htjela još da vam pročitam. E da, znači, pri privlačenju ljubavi u svoj život, pošto mene dosta žena gleda, pre svega po onoj analitici koju sam posmatrala, ja imam žensku publiku. Ovo je, ovo se odnosi na jednu ženu koja je bila siromašna, ali je želela da privuče bogatog partnera. Dakle, slušajte ovo. Znam ženu koja je bila vrlo siromašna, ali niko nije mogao da je navede da se tako i osjeća. Zarađivala je manju sumu novca kod bogatih prijatelja koji su je neprestano podsjećali da je siromašna i da treba da pripasi i da štedi. Bez obzira na njihova upozorenja, sve što zaradi potrošila bi na neki šešir ili bi nekome nešto poklonila, ostajući u ushićenom stanju uma. Njene misli uvek su bile usredsređene na lepu odeću, nakit i ostale drangulije, ali bez zavisti prema drugima. Živjela je u svetu čudesnog i jedino joj je bogatstvo izgledalo stvarno. Ubrzo se udala za jednog bogataša i nakit i drangulije postali su vidljivi. Ne znam da li je taj čovjek bio božanski izbor, ali je obilje moralo da se pojavi u njenom životu jer je uvek zamišljala samo obilje. Da se nadam da je bio i božanski izbor, jer je ovo najbolje da pre svega pored sebe imate neko koji je božanski izbor. Zatim, također, što sam vam još htjela reći. Traži i daće ti se. Izgovorite reči, nemojte ništa da činite sve dok ne dobijete nedvosmislen podsticaj. Tražite podsticaj rečima, beskonačni, otkri mi put, obznani mi ako postoji nešto što treba da učinim. Odgovor će doći putem intuicije ili nagoveštaja, pomoću nečije uzgredne primetbe ili odlomka iz knjige. Odgovori su ponekad sasvim neočekivano precizni. U slučaju da imate neki problem, neku nedoumicu, ovo je način kako će vam doći odgovori, kako ćete rešiti neku dilemu. Imam video kako doneti odluku, slično na što pričam u tom videu. Davanje otvara put ka primanju. Da bismo pokrenuli sopstvene finansije, trebamo da dajemo. Nikada nemojte da tražite samo položaj, tražite pravi položaj, mesto koje je već isplanirano u božanskom umu, jer je to jedino što će vas zadovoljiti. Zatim, što sam još htjela da vam kažem, ovdje imam mnogo interesantnih stvari. Onaj ko se rodio bogat i zdrav, u svom prošlom životu i u posljednom umu imao sliku bogatstva i zdravlja, a onaj ko je siromašan i bolestan imaju sliku bolesti i siromaštva. Čovjek na svakom nivou ispoljava ukupan zbir svojih podsvesnih vjerovanja. Ima tu još mnogo interesantnih stvari koje treba pročitati. Zato vam iskreno preporučujem ovu knjigu. Ja ovu knjigu imam u svojoj torbi pored niza stvari. Ona torba, znači, to je znači ista katastrofa, ne mogu ništa da nađem kada mi treba, ali ne bitno, u svakom slučaju ja ovu knjigu obavezno držim u svojoj torbi i eto, kada imam vremena tokom dana, dok možda čekam autobus ili šta god čekam negde, ne znam, neki red ispred prodavnice, nešto i bilo šta, obavezno pročitam nešto iz ove knjige i verujte mi, ako imam neku nedumicu, nađem rješenje za taj neki problem, za tu nedumicu, pomogne mi veoma pri donošenju svakodnevnih odluka. Ali interesantno je da je ova knjiga uticala ne samo na moj život, već na život nekih mojih prijateljica, da je u njihov život isto slučajno ušla i eto, nekim sticajem okolnosti je došla i do mene. Nikad možda ovako ne bih ni zapazila ovu knjigu, jer znači, kad odete u knjižaru, više volite da kupite neku knjigu koja je malo, ima više strana, 200-300 strana, jer očekujete da ćete možda više toga saznati. Zaista nisam očekivala da u jednoj knjizi koja ima 92 strane, tako, 92 strane, može da stane toliko pametnih misli, toliko pametnih stvari, toliko nekih putokaza koji će vam ukazati upravo na pravi put i može vam promeniti život. Pozdravljam vam puno, vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Ukoliko imate neki komentar vezan za ovu knjigu, ukoliko ste vi čitali ovu knjigu, slobodno napišite ispod ovog videa, možda imate i vi neku preporuku koju knjigu pročitati. Vidimo se uskoro, ćao!